Pomaže Bog, braćo i sestre. Pomaže Bog, srpski radikali. Napisao sam knjigu kako su nas optuživali i tražili da svedočimo protiv doktora Šešelja i Slobodana Miloševića, haški svedok, evo je ovde. Sve što su od nas tražili, okrenuli su im naopako i sad smo to mi. Ja sam zato da se suprostavimo, da tamo ne idemo. Ja tamo ne idem ni mrtav. Ja sam srpski četnički vojvoda i prošao sam zlo s ovim našim narodom. Kroz muke i patnje. Gledao sam i pečenu djecu srpsku i čeljad staru i mladu šta su radili. Gledao sam njihove avione kad u Srpskoj Republici ubijaju sve odreda. Zar ja da idem tamo? Ne. Dobrovoljno ne, a ako dođu ne. Ja ne idem nikako. Ja ću radije u svojoj zemlji. Ja ću radije u svojoj zemlji, u svome selu, u svojoj kući ostaviti život. Ja neću nikoga da optužujem, jer na to nemam pravo, a o slobodi mogu da kažem samo ovo. Sloboda i život su dati od Boga. Odakle njima pravo da srpskom narodu uzimaju slobodu i život. Ja kao srpski četnički vojvoda ovde se pred vama zaklinjem da nikada neću izdati svoju zemlju. Da nikada neću izdati duh mojih prađedova. Srbija mora biti slobodna, a u njeno okrilje duđu sve srpske zemlje. U toj borbi isto ne želim da dam svoj život. Neću da obrukam svoje pleme, Ostojića. Neću da obrukam Srpsku radikalnu stranku. Neću nikada i niti sam hteo, niti mogu, niti hoću da izdam ili da krivo svedočim protiv doktora Vojislava Šešelja. To su moji stavovi povodom ove optužnice protiv nas troje. Ne traže oni samo tri glave. Traže oni glave srpskog naroda i traže glavu Srbije. Ako dobiju glavu Vojislava Šešelja i dobiju glave onih koji su životom stali uza njega, bit će i ovoj zemlji još teže. Oni koji sarađuju, koji izdaju i prodaju, neka im to služi na čast i na čast njihovih porodica, a postoji Božji sud. Braćo i sestre, živela velika Srbija! Živeo srpski narod! Živelo slobodno Kosovo i Metohija! Vojo, samo reci, idemo! Živeli! Živeli!